Thank you.
Thank you.
Može tako. Jel ti stoji dobro ili ti stoji? Odijati jednog puta. To će ti biti. Evo vjerujem. Ne vidim, sami ih sločim. To mi se lajno to. Skoro nawet idziemy na wola słuchać, także proste musi ćwiczyć te odmiany, aby są też jedno kłoski. A kiedy się już z czasem na mnie słuchać, dostał się na mnie. Masz możliwość, aby w teracie taka najwyższa? Na słowensku smo są prvą cenę na słuchać Desidera Kardoša. To było 26 malo. Tak, to było marce, ale tak. To ti će bilo prvi samistički koncert, ako si ti spokojni? Pa veoma sam spokojni, mislim, ja sam već i mali, ali ja sam veoma spokojni i s uspehom u tentu. No, milo mi je. Ti pravaš sad i teraz, nešto na nekaj sluđaža? Nije, teraz mi je švedsko, zato školski rok je gotovo, a le najduće školski rok je. Nedavno u Zahredu, to sam skrivo. Može. Pa evo, ja Mareka vodim već neki niz godina, on je imao 5,5 kada je došao kod mene u klasu. Uvijek smo počeli ovako da se igramo, kao i sa svakim malim detetom, no ubrzo se ustanovilo da je dete velikog potencijala, tako da smo vrlo brzo krenuli da radimo zaista profesionalno. I ja sam veoma srećna što smo danas došli, evo, čak do ovog momenta da on može svoj prvi solistički koncert da održi, što nije baš tako čest slučaj, bar ne kod nas. On ima jedan prilično veliki repertoar, kao što ste videli, a nema još ni 12 godina. Tako da sam ja veoma zadovoljna. E sad, postoje stvari koje se mogu zameriti, no idemo dalje, mi smo u školi, učimo i dalje, tako da ja mislim da će se on jako lepo razvijati. Što je Marek imao velik uspeh bio u inostranstvu, što da vam onda planirate sljedeće školske godine? Vidjet ćemo, sad smo isplanirali ovaj solistički koncert, a sljedeće godine nas verovatno čeka opet republičko takmičenje i sad još ćemo razmisliti o tome šta nam bude zgodno, gde nam se bude program uklopio i u ostalom kako budemo raspoloženi. Hvala. Molim.